I zdravo svima ljudi, ja sam Niki, dobrodošli, da skinem ovo džozluki prvo. I zdravo svima ljudi, ja sam Niki, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas nastavljamo sa preživljavanjem u džungli, nastavljamo sa prankovima, to ste tražili, to ćete i dobiti. Pre nego što krenemo na ovaj klip, idemo da odradimo challenge 5 sekundi. Za 5 sekundi treba da se subscribe-ujete ako niste, da lajkujete klip i da u komentar napišete hashtag jesam. Imate 5 sekundi, odbrojavanje kreće sad. 5, 4, 3, 2, 1, 0! Ko je uspeo, dobije srce na komentar. Danas se svetimo imperatoru. Ne znam šta mi je uradio posljednji put, ne znam da li je bitno više sada šta je on meni uradio, šta sam ja njemu uradio. Sve u svemu krećemo sa novom turom prankova. Danas sam smislio najbolji prank do sada. Ali pre nego što krenemo da ga prankujemo, malo mi ove kačke bode, pre nego što krenemo da ga prankujemo, idemo da obiđemo tur, pošto ja nisam igrao brat bratu jedno 3 mjeseca i sve sam zaboravio šta i kako, gde se nalazi. Sve u svemu, preživljavanje u džungli, tamo su naše ovčice. Jiste! Ova me pogledala. Oni ne kažu me, oni kažu B. Nebitno, ne znam kako se oglašavaju ovčice. Idemo napravimo jedan brz tur. Hajde sada vidimo šta se nalazi u ovoj našoj lijepoj kući. Bukvalno sam zaboravio šta je gde. Zar nisu bile kao baklje ovdje? Da, nema veze. Ovdje imamo, u ovom čestu se nalazi materijal s kojim ćemo nas da radimo naš posao. Nebitno, vidjet ćete sve kako to ide dalje. Vamo je naša tajna soba za čaranje. Sve simetrično, sve ide u simetriju, pošto ja volim tu simetriju. To je meni onako draž da to radim. Vamo, ovim berelima nema ništa posebno. Neki torčevi, nešto ovi torčevi, nešto su, ajde da ih rasporadimo lijepo gospodski. Opa, jedna baklja ostala, to ide meni. Vamo imamo 100 za čaranje. Nebitno, nebitno, ovo je već dosadno. Mislim da smo u slavu prošli bar jedno 1100 puta, ako ne i manje. A da vidimo dalje što imamo. Idemo do našeg zamka. Ovdje je farmica, ona tu stoji od početka. Par puta je, da kažemo, uništavana putem TNT-a kad su me prankovali, ona dvojica konja, to je konji, ona je majmun. Napišite li u komentarima ko je konja, ko majmun, ja sam već ti zaboravio. Vamo se nalazi u našem zamku, se nalazi, kao što vidite, farmica ispod. Prelepo ovo ovdje dole izgleda, bukvalno farmica ispod zamka, dole u zemlji. To je samo mogao neki majster da napravi. Vamo, kad se popnete u ovaj toranj, imate pogled na prelepu džunglu, malo su mi čankovi dole, to ću kasnije da popravim. Prelepa džungla vamo, ali da vamo nema vrata. Ja, morate ići kroz okolo. Ako vi sad želite da se popnete na tamo drugi toranj. Nema sad možda ovdje vrata da je ovaj što je gradio dvorac napravio lijepo. Ne. Ja sam lijepo rekao arhitekti, napravi mi vrata, njega bolelo uvo i ja sam moram da idem okolo. Nebitno, vamo imate prelep pogled na okean. Da. Hajmo dalje. To je bilo to od našeg prelepog zamka i mi možemo da se zaputimo polako ka impetove kući. Ali, čekajte, pre svega ima još jedna stvar koju sam skoro zaboravio, a to je podvodna baza. Podvodna baza, pa da li je baš podvodna? Pa može se reći. Može se reći zato što je deo jedan pod vodom. Ajde uzmemo samo malo hljeba. Da se naranimo. Da, to je to. Sve u svemu, ja sam skoro zaboravio kako se ulazi u ovu bazu. 3 mjeseca nisam igrao Minecraft i koliko se sjećam, vrata su naznačena s ovim blokom ovdje. Znači ovdje su vrata i da bi ušli u tu bazu morate da zarodite, da kliknete ovu pologu koja je već aktivirana. Pučite tu pologu, čuje se nešto i nije se ništa otvorilo. Da, treba, da, zaboravio sam, treba da iskopate par blokova peska. Šta je sad ovo? Čekam da se to miče ili je to samo slučajno tu tako? Da ne uđi u plivanje. Vidim samo kako izgleda to kad se zatvori. Kad se zatvori, aha, ovo ovdje, znači treba i ovaj blok da se iskopa. Ok, kao što vidite, ovo su ta vrata. Puknemo ovu pologu i tarararara, otvori se tajni prolaz. I vamo piše Krskov hotel. Kakav retar tajnu bazu nazvu hotel? To samo može Krsko. Like za Krska u komentarima. Na klipu, šta? Sve u svemu vamo, da, oni ispani završili, ovo sam bukvalno gradili u toj epizodi, ja dalje nisam ni radio ništa na toj bazi. Vamo imamo veoma jednostavan setup, tu je krevet, pećnica i crafting table. Vamo imamo 2 irona, to treba iskopati kasnije, vamo još jedan. I vamo dole imamo kao storage room, vamo je kaldrma, vamo je drvo, imamo samo 4 bloka drveta, ali nema veze, aj ostavit ćemo recimo što imamo vamo, aj ostavit ćemo svo drvo.
to je to. Možda će mi trebati ovo, tako ću uzeti. Vamo nisam ni stavio tablo što ovo treba da predstavlja load, recimo neki ide obsidian, to je black shulker box, a vamo neki ide obsidian. Što da ne? Tako da, to je naša, znači bukvalno na ovom preživljavanju smo toliko stvari uradili, toliko stvari izgradili da sam skoro i zaboravio šta je gde, kako se ulazi u tajne baze itd. Tako da, ajde da zatvorimo ovaj prolaz, da ga zapečatimo, da ne mogu da ga nađe ova dvojica. Jedan konj, jedan majmun, ne znam koji je koji, ali sve u svemu idemo vam, op, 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 to je to, ko da nikada ništa nije ne bilo, masterski. Ajmo sada, idemo na najvažniji deo klipa, a to je šta ćemo da uradimo impetuje Shonetu. Shoneta ne diramo, ne znam što uvijek ispominjem u paru, ali u ovom klipu ne diramo Shoneta, samo impetu se svetimo. On je nešto uradio, on to dobro zna šta je uradio, nek on vama prizna u svom klipu šta je vama uradio, ja neću sad da govorim vamo, ali idemo da mu se osvetimo, valjda Impe ima krevet kod sebe, tako da kad stignemo kod njega ćemo tamo prespavati. Eno je njegova baza, sija među granama i lijanama drveća iz džungle, to je džunglovskih drveća, to je drveća pustite me, sad sam ustao, nije mi dobro, ne znam šta pričam. Vamo je ulaz, da, sija neko svetlo. Zamislite kako je sad jezivo kad ne znate da, recimo ne znate da on nije tu. Zamislite on tu nešto radi, vi ovako dolazite. Bilo bi jezivo, stvarno. Ajmo da odspavamo, okej, evo nas, dobar dan, dobri ljudi, to je dobro jutro. Prelepo jutro u Minecraftu, moram reći, temperatura je 23 stepena Celzijusova, pritisak je 1002 milibara, stvarno savršen dan za neki prank. Ajmo da odradimo prank, da vidimo što on ima vamo, nema ništa bukvalno čovjek, da li ima nešto u ovim barrelima. Meni je njega malo žao za to što je ovo, pa iskreno lepa kuća, ali zaslužio je. Nema ništa da se brinete, ako se bude baš jako naljutio na ovom prank, popravit ćemo zajedno njegovu kuću. A ja sad treba krenem sa prankom i nisam poneo materijal za prank. GG medvedu. Ništa, kad si majmun, vraća se do kuće. Znači, ponesi ovo, treba na ovaj scaffolding. To je u stvari, to su skele na našem. Skele i drami lava. Vidjet ćete sve o čemu se radi, ništa me ne pitajte. Sve će biti otkriveno. Ajmo sad opet nazad. Okej, još jednom vidimo ovo lijepo svjetlo. Svjetlo na sve strane. Sve u svemu, ajde prvo da izgradimo, znači, tu skelu, kako to treba da izgleda. Gdje ćemo početi, vamo. Daj mi, gore penj, tako, gore penji. Onda recimo, moramo ovo da razbijemo, ovo lišće. I treba mi samo jedan eksperiment. Da li, sad recimo, kad ja ovako nadogradim. Okej, ovo treba sve da ide dole, ovo lišće. Mora će biti malo sumnjivo o njemu, ali da vidimo. Da li... pada sve ovo kad ja srušim upravu. Sve pada, eksperiment je uspješan, tako da ljudi, sad kreće akcija, pala jedna skela dole, nema veze, sad kreće akcija da mu zagorčamo život. U stvari, treba prvo da smislimo gdje da stavimo to, gdje treba to da stavimo, da on lupi tu skelu i da prosto sve ode u vrak. Znate kako ćemo uraditi? Ovako ćemo da uradimo prvo. Ovdje ćemo postaviti fake skele. Kad kažem fake skele, mislim na to da kad uništi, da se neće ništa desiti. Znači, ovo su te neke, da kažemo, fake skele, koje kada uništi, neće mu se ništa desiti, bit će ono sve Gucci. Biće sve fine, lepo, i bit će u fazonu kao, aha, ovaj neko je postavio skele da se... Opa, neko... Kako sad ovo palo? To mi nije jasno. Neko je postavio... Malo ja nisam pao. Aha, ne može više od ovoga, dobro. Kaže, neko je postavio skele da se zeza nešto. To će on misliti u svojoj glavi, a u stvari neće biti tako. Znači, ja ću postaviti skele da, recimo, mislim, ne da recimo, nego će padati lava sa skela. Znači, moramo da napravimo tako da deluje kao da je bezazleno. Razumete? Tako da ćemo to i da uradimo. Znači, napravit ćemo ovdje ovako. I on će pogledati šta je ovo, popet će se vamo i vidjet će... Neko je postavio skele, znači mora, valotno će misliti da sam mu dogradio kuću, da sam mu pomogao u građenju kuće, ali neće biti tako. I ništa, on to kad uništi vidjet će, aha, nije ništa, i onda će da vidi skele vamo. Ali ove skele će biti odmah tu na ulazu, tako da njih neće moći promašiti. Znači kad se popne, ove skele, vidi šta je to uništi, i onda idu prave skele. Znači onda ide pravi posao koji ćemo sad napravimo. Pljas, opa. Fora s ovim prankom je da napravite što više, da ide što više u visinu i onda
Kad aktivira skelet da ima što više vremena da razmišlja šta da uradi sa svojom kućom kako bi je spasao. Tako da, ljudi moji, bili vi spremni ili ne, krećemo, znači, pljas, pljas, opa, ovdje pada. Ajde, moramo samo pazimo koliko ćemo veliko napravimo tu tu lavu. Okej, ljudi moji, facecam je prestao da radi, vamo gore se nalazi lava. Što najgore od svega, ta lava se uopšte ne vidi kad se gleda ovako dole. Tako da moramo se popnuti na ove druge skele kako bi vidjeli tu lavu. Znači, vamo gore, tu nećemo čak ni vidjeti ni s ovih druge skele, ja mislim. Eno je, malo vidite, tamo se vregolji, vidite ovo žut, naranđasto. Tako da tu je lava i sve u svemu, on kada, da skočim na ovo drvo, sve u svemu, on kada uništi te skele, a pada tačno vamo i njegove kuće nema spasa. Tako da ovo će biti najjači prank do sada, znači nemojte ništa da se brinete. Pomoći ću ja njemu ako se bude baš jako naljutio da ponovo sagradimo kuću i sad ne mogu da prođem. I sve u svemu, on će da uđe vamo, uništit će ove skele, reći će u fazonu koji retard je postavio ove skele, ne služe ničemu. I ništa, on će to uništiti, doći će vamo isto, reći vamo isto šta je ovo, neke skele idu do šutra. Evo, neki retard je gledao, pravio observatorijum, razumeš, gledao je zvezde gore. I on će to da uništi. I kad vidi šta je uradio, samo krene lava da mu ide na glavu. To će biti super. Tako da, ljudi moji, nadam se da ste uživali u ovom klipu u ovom novom serijalu prankova. To je nova sezona prankova, ne znam kako da nazovem. Tako da ako želite još ovoga, samo ostavite dole like na ovaj klip. Vidimo koliko možemo lajkova, jedno 50.000. Neće biti ni pregleda, ne veze. Ako vam se video svidao, like, share i subscribe i do sljedećeg puta. Goodbye.